Ovo je Vrbas, naselje koje je postojalo u 14. veku i kako tada, tako i danas, nosi svoju priču sa svim prednostima i manama i kao i sve male sredine, ponekad pozornice za čuda i velike stvari. A čuda budu i prođu. Tri dana ili ne, to sad i nije važno. Važnije je da se sve manje čudimo. Jer postojati nije čovekova zasluga, ali trajanje jeste. Ako se osvrnemo iza i pogledamo ispred, malo je onih koji za svoj život mogu reći moj život je roman ili moj život je poezija. A priča koja sledi govori o jednom neobičnom čoveku. On je završio ekonomski fakultet, nije imao vezu za zaposlenje i odlučio je da napravi korak ispred, u socijalizmu da postane kapitalista. Da li slučajno ili ne, počinje kao vlasnik odžačarske radnje. Kažu da je danas sedmi čovek po bogatstvu u našoj zemlji i 99. u istočnoj Evropi. Kažu i da je na četvrtom mestu poželjnih muškaraca u našoj zemlji. I kažu da je kralj šećera. I još mnogo toga kažu. A meni je zadovoljstvo da predstavim gospodina Miodraga Kostića i da ga pitam da li je njegov život više roman ili poezija. Moj život više roman nego poezija. Šalo na stranu, lepo bi to bilo da je tako, ali samo mukotrpan rad. I ono što sam nekad slušao, pogotovo od naših ovih uspešnih sportista, jako je talentovan, super je talentovan. Ma 98% rad i 2% talent. Znači, ono bez tih 2% ne možete napraviti ništa u životu, ali ni bez onih 98%. Se bavim ceo život sportom i sećam se tih mojih prvih koraka, još sam trenirao fudbal, pa ne znam, odbojku, rukomet. Toliko je bilo talentovanih ljudi i momaka u toj mojoj generaciji. Ne znam, najbolji rukometaši maltene su izašli iz tog okruženja gde sam ja živao, Crvenka, Vrbas. Onda je bilo dobrih fudbalera i ja sam bio perspektivan fudbaler, ali od mojih 2% talenta ništa nije desilo jer nisam imao onih 98% upornosti. Tako je mi isto i u poslu i bilo kom drugom, i umetnosti čak. Tako da opredelio se u životu da se bavim poslom, biznisom, neko to kaže, pravljenjem novca i uporan sam. A izgleda je da imam i ova 2% talenta. Proizvodnjom kukuruznih pakuljica nastavlja posao i kupuje zapuštenu ciglanu u Vrbasu. Kad je uspeo sve da završi, obradovala ga je tržišna inspekcija i inspektor sa rečima: ti ćeš da vodiš ciglanu. Sutradan je zatvorio firmu, otpustio radnike, prodao kuću i preselio se u Novi Sad. Pa vi ste to dobro zapamtili i ja moram kažem baš na ovaj današnji dan da mi se slično dešava i u Novom Sadu i nažalost selim se za Beograd. I to je valjda na svakih, evo koliko je to sada, već 17 godina, 18 iz Vrbasa se odselio praktično sa 18 kad sam krenuo na studije, a evo sada 17 godina provedenih u Novom Sadu, selim se za Beograd. Tako da evo, baš to radim ove nedelje. Isto, sredina je postala malo mala i onako čovjek jednostavno koliko god Novi Sad, ja obožavam Novi Sad i volim i gde god odem pričam o tome koliko volim, međutim sredina je malo postala onako da kažem uska i svako vidi bolje šta vi radite nego i sami, a onda su počele te sitne male spletke okolo, jednostavno meni treba prostor i pitanje je da li je to i Beograd. Ja i onako živim uvek jednom nogom u inostranstvu, a drugom nogom ovde, tako da
puno putujem i praktično sam više od skoro 6 meseci sam van, van Srbije, tako da to nije neka baš velika promjena, ali nažalost sve se održava i obeležava i kontaktira i susreće i sve što imam to je, da kažem, skoro u Beogradu ili negde u inostranstvu. I ne mogu više, svaki dan sam u kolima na relaciji Beograd-Novi Sad, vi znate kako izgleda cela ta relacija i jednostavno lakše mi je kada živim u Beogradu. Otac i majka će mi doživjeti još uvijek ovde, tako da ću, firma naravno je tu, tako da ću putovati, ali kažem, posle tog odlaska iz Vrbasa i posle te inspekcije, kažem, osjećam se dešava opet. Nadam se da će to biti zadnji put, da neće morati da iz Beograda selim negde za Beč ili za London. Mada su mi deca već onako razasuta po svetu, tako da i to je pitanje. 92. godine gospodin Kostić kupuje kuću u Americi i odlučuje se na odlazak iz zemlje. Dobro ste informisani, izgleda, dobro ste se pripremili. Da, tačno, 92. godine sam rešio da idem i da počela ona velika kriza. Zaista je bilo teško živjeti u toj zemlji 92. godine. Ja sam rano otišao iz zemlje, sam počeo da putujem po inostranstvu već nekih 80. godina i video sam kako to izgleda tamo. I meni to nije bio problem, jezik sam znao dobro, snašao sam se dobro i u Americi, napravio kuću u Americi te 92. godine. Ali jednostavno, valjda je ta nostalgija toliko bila jaka, a i onda sam ušao u politiku upravo te 92. godine. Baš ovdje gdje mi sedimo upoznao sam Zorana Đinđića i mogu da kažem, jednostavno, on je bio jedan od krivaca. Malo po malo, ja sam zaposlio biznis i sve se više uvlačio u politiku. Naravno da je to moj biznis osjetio i to jako je osjetio. 96. godine sam prihvatio da budem direktor Demokratske stranke i tada praktično jedna od dve najuspešnije firme u Srbiji, veoma lako se može vidjeti u SDK, provjerite koliki je bio promet MK Komerca i Delta i vidite da smo bili tu negde. Moje bavljanje politikom je dovelo do toga da od 96. do 2000. godine kad sam izašao iz politike, promet MK Komerca je pao 7 puta. I jedva smo preživjeli, onda to je već poznato u javnosti, pokušaj hapšenja, beženje iz zemlje, 5. oktobar i sve ono što se dešavalo. Moje bavljanje politikom sam platio, završio sa tim, ali nisam ostao da živim u Americi. Ameriku obožavam njihov način, da kažem, vođenja ekonomije, države, ali ono što ne obožavam i što smeta mom mentalnom sklopu, to je prevelika zaljubljenost u novac i dolar. Dolar je tamo kao kuća i teško ovaj balkanski mentalitet, koliko god ja pokušavam da pobegnem od njega, može da se navikne na taj način života. Tamo je novac bukvalno sve. E to je ono što mi se ne sviđa. Znači, kad bi mogao da kažem, državnu i ekonomsku efikasnost Amerike da preselim u Srbiju, a da sačuvam ovu toplinu, ljude, mentalitet, mediteranski mentalitet, i mi smo deo mediteranskog mentaliteta, napravio bi vjerovatno idealnu državu. Možda recimo Italija je za mene otprilike neka vrsta takvog sklopa. To je nažalost teško i kažem, mnoge ljude koji su pokušali da žive u Americi, pogotovo naše ljude, znam ih mnogo, imali su isti problem. Znači, onaj prvi udar kada se to sve zaseni, ona svetlost Velegrada, organizacije, novca, kupovine, jeftino sve i ovo ostalo, onda vas to zadivi. Ali onda u drugom koraku, kad pokušate živite tamo, onda malo imate problem. U nemirno vreme, u još nemirnim okolnostima, gospodin Kostić ipak ostaje u zemlji. Izbrinjava 3000 ljudi, odnosno porodica. To je velika odgovornost. Opet, da kažemo mi možda prvi intervju da neko krene iz te priče. Ne znam, u jednom momentu je bilo popularno to, ne znam, on je u ovoj političkoj stranci ili on se zabavlja sa ovim ili sa onim ili vidjeli smo ga na onom partu ili onom i postao sam više tema žute štampe i tih bulevarskih novina nego onoga čime se ja stvarno bavim.
i to nije priča, to je realan život, realna ekonomija da živi preko 3000 porodica, živi od toga što ova firma zaradi svakog meseca. I to ne jednu godinu, to je već 22 godine. Ja kažem nekad u šali, meni je vreme za penziju, realno mi je vreme za penziju već, ako računamo da ima beneficirani radni staž. To je velika odgovornost i koliko god, da kažem, običan svet misli da su to samo privilegije, ne znam, jahte, brodovi, putovanja, lep život, nerazmišljanje o tome koliko ćete nešto koštati u radnji. Da, to je, da kažem, neki benefit od svega toga što radim, ali ono svako jutro kad ustanete, ova firma ima u ovom momentu 85 miliona evra kredita. I pretpostavljam da većina naroda ne može ni da shvati koliko je to nula. Znači, 85 miliona evra je ogroman dug i ogromna obaveza. Da ne pričamo o tome da su samo plate svakog meseca 1,5 miliona evra. Znači, morate da zaradite, da ono vratite i da još ovim ljudima isplatite platu svakog meseca. Ja sam, da kažem, ono već navikao, to mi je posla rutina ujutro kad ustanem, živim sa tim. I živim sa tim da svako jutro moram da vidim da li će prvog u mesecu biti plata, neće biti plata i da kažem, više se ne obazirem na to. Ono što je negativno, to je da sam pretrpeo i ja i ova kompanija veliki pritisak u tom tradicijom vremenu, jer ne mogu ljudi da se prebace posle 50-70 godina komunizma, samoupravljanja, priče svi smo jednaki, da sad neko odjedan put iskoči toliko. To je normalno u celom svetu. Onda naravno počinju priče, jer iz perspektive običnog čoveka teško je objasniti kako neko ko je, ne znam, krenuo iz nekog Vrbasa ili ima toliko relativno malo godina, ja ne mislim uopšte da ima malo godina, odjedan put priča o milionima, ovo, odakle mu, kako, samo ja znam da je to počelo još sa prvim kreditom 83. godine od 40.000 dolara, sećam se toga, da bi, ne znam, 90. je to već bili milioni dolara kredita, da bi to danas bilo 85 miliona evra kredita. E sad, problem je što naše društvo olako prihvata tu demagogiju, onako javnu demagogiju. Lako vam je sad kažete, a onaj, ne znam, kontraverzni biznismen, odakle njemu, lakše mu je to da prihvati nego da kaže onaj čovek koji je uzeo 85 miliona kredita i od toga, ne znam, napravio 100 pa sebe zaradio 15, a pritom je 3000 familija živi dobro i firme koje su bile pred zatvaranjem i bile su propale i nisu mogle da proizvode za Evropsku uniju, sad sve proizvode za Evropsku uniju, on je najveći izvoznik iz Srbije, on prodaje naše znanje strancima, ti ljudi sada primaju 50% veće plate i primaju redovne plate i još uspešno isplaćaju tih 85 miliona. E, to je malo teško da neko onako prevali preko jezika, tim pre što ja nikad nisam bio kontroverzni biznismen, ja radim od 83. godine, imam svoju privatnu firmu. Osvrćujući se na listu bogatih, pitam gospodina Kostića kako se osjeća pri pominjanju njegovog imena. Mislim, iskreno rečeno, osjećam se neprijatno. Osjećam se kao da me neko stavio na listu za potencijalnu metu, za otmicu, kidnapovanje, mada ja i naravno moju decu. Prvo, priča o stotinama miliona je veoma relativna. Neko je vjerojatno procenio tržišnu poziciju trenutno MK grupe i svega onoga što ima u posjedu, pa je rekao to vredi, ne znam, tih 300 miliona. Ali to je toliko relativno da za običan sve je teško pojmljivo. Ako pričamo pre dve godine, MK Komercije je bio, ili pre tri godine MK Komercije je bio u velikom minusu. Znači, ne da ne bi dobio 300 miliona, ne bi dobio ni 3 miliona, a kamoli 300 miliona za sve to što MK Komerc posjeduje. Za dve i po godine je firma napravila veliki pomak, pojavio se potencijalni investitor iz Evrope, otvorila se nova tržišta, mnogo smo radili u krupni, povezali se vertikalno i horizontalno i pokazali da imamo veliki potencijal i to sad ima neku svoju vrednost. Tako da vam je to uvek ide gore-dole, a pogotovo u biznisu, znate. Kad bi pričali o 300 miliona keša, onda to teško može neko da vam pomeri.
ali oni koji mene poznaju znaju da ja nikad nisam držao novac na štednoj knjižici, naprotiv. Uvek mi đavo ne da mira da i ono što imam i zaradim, uložim u posao, pa ne sam, malo mi je to, nego se i zadužim još na ono što zaradim, pa ulažem. Tako da kad mi, me ne daj Bože oteli, to stalno pričam gde kaže neko, je, tražimo za ovaj otkup $1,000,000, ja bi imao ogromne muke, ne skupim $1,000,000, ne skupim $100,000. Ali je bukvalno tako. I onda se mi stalno, nisam ja jedini tako. Imate ovde u okruženju još i mnoge druge biznismene koji žive na isti način. Jednostavno takvi smo, navikli smo da budemo takvi. Ne bi ni došli ovde da tako ne radim. Znači ja radim tako 20 godina. Zaradim 100, uložim 200. Zaradim 200, uložim 400. Zaradim 400, ulazim 600. I evo tako 20 i kusur godina. Druga lista, lista poželjnih muškaraca, gospodinu Kostiću više prija. Pa iskreno rečeno to mi prija. Ako me pitate da li mi prija više ova ili ona prva lista, više mi prija ova druga. Tim pre što sam neoženjen i živim, razveden sam već više od 5 godina. I naravno da mi prija. Verovatno ne postoji muškarac ko mi ne prija takva titula, pogotovo kad se nađete u društvu tako poznatih ljudi kao što je recimo Zdravko Čolić, koga ja izuzetno cenim, kao i Vlada Georgijev, naravno da mi prija. Kaže da voli moralno čiste i negovane žene. Prava definicija je da onako, nisam čovjek koji bi sad ženio 5 puta i ono sad ženi se pa će da se razvede. Nema veze, razvešće ako nije dobro. Onako, pre spada među one, opekao sam se 1 put, pa ću dobro da razmislim da li ću to da uradim 2 put. A i ako budem uradio to 2 put, onda ću to uraditi još 1 put. Ili sa namerom da to bude 3. put. Znači, u tom smicu sam konzervativan ili tradicionalan. Ali ako me pitate za ovo prvo, ja mislim da ona priča plava, crna, zelene oči, visoka, niska. Pa čak ako hoćete i obrazovanje, da li sada ima fakultet, no manje mi je važno ono što u godinama u kojima se ja nalazim i što je meni važno, to je da čovjek naiđe na sličnu energiju. I to je brzina o kojoj ste vi pričali. Neko ko može da podnese svu tu brzinu, da gužvu, da ne moram da budem u, kako kažem, ono, u satnom kontaktu, jer kada uđete ovde u ovo, kako ja često nazivam moju kancelariju, rudnik, i kad počne zvoniti telefon ujutro od 8, verujte, ja nekad ne izađem iz kancelarije do 10 uveče. Ne nekad, nego se često desi. Ja znam da sa ženskog stanovištva malo je žena koji hoće to da trpe. Ok, sve je to super, kompenzacija, možemo da idemo, putujemo i sve ostalo, ali u jednom momentu svakom dozvogodi kaže, čekaj bre, se oženila, ova udala za kuću ili ne znam za ovo, ili ima muža pored sebe. Nema mnogo žena ili devojaka koje su spremne da to istrpe, osim ako ne nađu sličnu energiju. Onda da ne pričamo o onim drugim mojim ekstremnim stvarima, ne znam, tipa skijanja, odmora, brzine, odlaska. Zamislite sada da se oženim za ženu koju to apsolutno ne interesuje ili koja uopšte nema razumevanja za to. Znači, ja kompenzaciju u ovom teškom radu i poslu vidim u tome da idem, ne znam, na skijanje, ronjenje ili letenje ili već šta, jer jednostavno, verovatno je to u meni nešto, da taj adrenalin mora negde da ide da se potroši posle 12 sati sedenja u kancelariji. E sad, ako ne naiđem na razumevanje, a to se zvodi opet na neku energiju, jer svi smo mi različiti. Znate, neko traži muža ili ženu s kojim će da sedi da pročita lepu knjigu, ili da se odmori, ili ne znam, da kada idu na odmor, da sede na plaži. Ja, nažalost, nisam takav, šta da radim, mislim, takav mi je sklop. Ja 20 godina nisam sedeo ili ležao na plaži. Iako mi se to desilo par puta da odem na odmor, da ležim na plaži, onda je to 15 minuta, već u 16. minutu moram da idem ili igram odbojku ili negde da trčim ili nešto da radim. Tu negde treba da nađem neku osobu. Ako pričamo o nekim, da kažem, fizičkim osobinama, meni je važno da bude, što bi rekli ono ljudi, zdravog tela i zdravog duha. Šta god to znači, samo da je zdravog tela i zdravog duha. Ne mislim da mi treba atletski građana žena, nego da ima zdravo telo, ima zdrav odnos prema tome.
U široj javnosti je poznata moja bivša supruga sa kojoj imam troje dece i sa kojom sam bio 10 godina. I 2 godine zabavljena, znači skoro 12 godina. Ja samo mogu da kažem sve najlepše. I o njoj, i o vremenu provedenju sa njom, ali vjerojatno to vreme učinilo svoje. I znaju Natašu sa kojoj sam bio nepune 4 godine. Međutim, ja sam imao još par veza koje toliko nisu javne. Ali isto je tako, bile su 2-3 godine. Tako da, ja sam čovek, kada nađem neku osobu, onda volim da budem sa nekim i ne volim ono kao, ne znam, neko da menja svakih, otkud znam, svakih par meseci, nego zaista kad nađem osobu, onda i budem sa njom. Ta javnost o kojoj vi pričate, naročito u toj zadnjoj vezi koju sam imao, je donela dosta problema. I čak možda i veza koja bi mogla biti uspešna onog momenta kad dođe u javnost i kad to izložite onako na videlo svima, onda ta javnost pravi mnogo problema u vezi. Ja sam to video i voleo bih da neka moja buduća veza definitivno bude van očiju u javnosti i mislim da je to bolje za oboje. Gospodina Kostića, kakav je njegov odnos prema deci? E, pa to morate pitati moju suprugu, ona kaže da sam ja najbolji otac na svetu. Verovatno zato što su toliko daleko od mene, onda kompenzacija je u tome da vreme provedeno sa njim bude maksimalno intenzivno. I mojoj bivšoj supruzi to često smeta, zato što znam, pri tim susretima to su izlivi nežnosti i ljubljenja, pogotovo sa ćerkama. A onda se ona ljuti, otprilike, kako to da kad su sa mnom, mene maltene ne poljubi 6-7 meseci, a s tobom kad se vide, onda je to 3 minuta zagrljaj sa ljubljenjem. Ali to je normalno. I druga stvar, kad su mi pričali, ono kao, ajde kažem, po malo konzervativnom Crnogorcu, da su ćerke bliže nego sin. Naravno da sam jedva čekao da dobijem sina, to je verovatno, svi Crnogorci jedva čekaju. Ali sa ove distance sada definitivno su ćerke te koje otac više obožava. Obe, pogotovo sada ova najmlađa. I pokušavam da ih onako obrazujem onako kako ja to vidim. Znači, kad kažem ne, onda je ne, tata je strog i sa tatom nema pregovora, nego tata kad kaže, to je tako, sa jedne strane, i s druge strane, otprilike znaju već taj stav, već ga znaju na pamet, sve troje. Dok si dobar sportista i dobar đak, imaš sve. Onog dana kad to nemaš, onda nema pola, nema ništa više. Znači, to nam je neki, ovako da kažem, moto saradnje. Znači, dok si dobar u školi, dok si dobar sportista, tata će učiniti sve da imate sve. Onog momenta kad tu popustite, onda nema ništa. I za sad su dobri đaci, mislim, sve troje su odlični u školama. Znači, ajde kažemo, 3 različita nivoa obrazovanja, 3 različite zemlje. Sve troje su dobri đaci. Na pitanje da li to znači da je njegov odnos prema deci sličan odnosu njegovog oca prema njemu, gospodin Kostić kaže. Pa ja mislim između. Nisam siguran da bi moj odnos prema deci bio dobar ako bi bio kao što je bio mog oca prema meni, ali nisam siguran ni da ja mogu da budem prema mojoj deci kao što je bila moja majka prema meni. I to je i dan danas. Znači, ona, mogu da kažem, da bukvalno živi za to šta ja radim, i jadna žena kroz sve ovo što mi se dešavalo u zadnjih par godina, je propatila verovatno više nego ja. Mislim da ja prvo nemam ni tehničke, ni fizičke mogućnosti da se toliko vremenski posvetim deci. Jednostavno nemam toliko vremena. Ali pokušavam da budem, ovako da kažem, čvrst kao što je bio otac, moj otac prema meni, i tvrd kada, onako, znate, sva deca
imaju tu crtu, ako mogu da izvuku, izvući će, ali morate jednom da im stavite zid, pogotovo ako imate više mogućnosti nego obični ljudi. Oni bi hteli sve što mogu i oni to veoma brzo osete. I ako vide praznog prostora, oni bi to hteli da iskoriste. Mislim, definitivno je dobar primer moja majka i otac. Mislim, to koliko meni otac nije puštao i koliko je bio tvrd prema meni, toliko je sada mek prema mom sinu. I to je prosto neverovatno. Ono, možda mu sedi na glavi danima, on neće reći ništa, apsolutno ništa. A meni nije dao ni da mu priđem na metar. Tako da, o majci i da ne pričam. E, to kod mene ne može. Zato nekad često kada su tu, onako više malo vole vremena da provedu kod babe i kod dede, nego kod mene, jer tamo može sve. A kod mene može samo ono što smo dogovorili da može. Come on, Jedi. Završio je ekonomski fakultet, govori strane jezike, ima neobične hobije. Voli ekstremne sportove, bavi se podvodnim ribolovom i to lovom na ajkule. Pa to će, znate, imate ljude koje, mislim, ja sam sretao najbogate ljude Evrope i znam i ove ovde. I nekome je, da kažem, bavljanje ovim poslom i sticanje i pravljanje novca cilj da napravi što veći novac, ne znam, da napravi što veću kuću. Meni je novac, recimo, dobro sredstvo da proživim to o čemu sada vi pričate, jer, kao što ste rekli, moji zato nisu imali ni vremena ni novca. I ja zaista živim za to. I, ne znam, kad kupujem automobil, ja kupujem automobil ne da bi mi neko drugi rekao ovo što ti je dobar automobil, ne kupujem automobil iz koga mogu da izvučem maksimum u smislu snage, brzine, ubrzanja i svega onoga što mene interesuje. Isto važi i za sanke i za dubinsko ronjenje ili, ne znam, za lov na ajkule. Inače, ta priča oko ajkula, to je onako, zvuči atraktivno gledajući sa strane. Nisam davno bio u lovu na ajkule, mada sam želeo sada kad sam bio na Kubi da idem na sabljake, su recimo slične, su dosta velike. A većina ljuda ne zna da morski psi žive u Jadranu i taj lov u stvari nije nigde na nekim egzotičnim ostrovima, nego bio na Jadranu, tamo ima jedan morski put kuda prolaze svi ti brodovi za Rijeku i za ovo, i oni uvek sa sobom vuku te morske pse koji nisu baš toliko velike, ono, mislim, od metar i po do dva i po metra i nisu toliko strašni ukoliko nisu napadaju. U principu ne napadaju ljude, ali su jako opasni u momentu kada se izvlače iz vode, onda mogu da otkinu ruku ili nogu ili ostalo. I nisu sad to one morske nemani, ne znam, bela ajkula koja možda pojede celog čoveka. Kaže se, reci šta jedeš i reći ću ti kakav si čovek. A gospodin Kostić voli slatkiše. Pa ne znam da li to znači, ali ovo prvo je tačno. Ja ekstremno volim slatkiše. Znači, ja sam najbolji potrošač onoga što proizvodim. Slatkiše u voću, u čokoladama, bombonima, bilo čemu. Ono stariji ovaj direktor, ja se uvijek sećam, uvijek su imali neki vinjak ili ne znam, ili konjak su imali negde u kancelariji. Evo, sada otvorite moju kancelariju, možete i ovde vidite po stolovima, to je uvijek puno čokolade, bombona, keksa i svega ostalo. Znači, mogu da ne ručam, ali slatko nešto moram da pojedem. I to je verovatno postoji neki razlog. Jedan sam pričao sa nekim doktorom, rekao sam, ja stvarno enormno jedem čokolade, bombone i ostalo. Onda mi je on objasnio da je to u stvari najbrži način da vam energija uđe u mozak. I to što, i drugi način je alkohol. Znači, to su dva najbolja. To je u stvari bila ta kompenzacija za te stare direktore. Naravno, nisu jeli slatko, ali kad popiju vinjak, to mu odmah ga onako malo podigne. E sad, pošto ja ne pijem uopšte, onda mi je dobra kompenzacija da uzmem jednu čokoladu. I na pitanje da li to znači da slatkiše jedemo u nedostatku ljubavi, odgovara nam. E, pa sad, ne znam, zavisi o kojoj ljubavi pričamo. Na
Na pitanje kad je prvi put pomislio, ja sam uspeo, gospodin Kostić kaže. Pa da vam kažem, ja ceo život radim. Od kad sam otišao od kuće, ne znam, od 18. godine, već sam bio profesionalac u fudbalu i već sam zarađivao novac. Već sa 18 godina sam zarađivao više nego što zarađuju moji roditelji. A još na studijama sam počeo se bavim poslom i ono što je, oni koji me znaju uvek su znali da ja nemam nikad vremena. To je jedna stvar i druga da stalno trčim za poslom. Znači, da, i kad sam bio student trgovao sam, i kad sam završio studije, odmah sam počeo se bavim privatnim poslom. I jednostavno, nema čovjek vremena da razmišlja. Danas kad se osvrnem, to je, kad pogledam sve ljude koji su prošli kroz moj život, ima ih mnogih koji nisu živi već, onda vidim sa kim sam se sve družio u životu. Neki dan sam na putovanju u Beču razgovarao sa jednim prijateljem i kažem, tek sad vidim koliko u stvari imam godina. Bilo da odem u London, Pariz, Moskvu, New York, svugde imam neke prijatelje. A te prijatelje ne možete steknuti kada imate 20 ili 25 godina. To znači da imam jako mnogo godina. Kad sam za ovolike godine stekao prijatelja, bilo koji grad u svetu, malte ne veći, da odem, imam kod koga da odem. To je s jedne strane lepo, to znači da ovo što ste vi rekli sada, uspeo sam u životu, kad mogu da odem bilo gde, ne moram da idem u hotel, nego mogu da odem i da prespavam. I stalno imam taj problem, pogotovo u Londonu, ne znam da, kad ćeš doći, uvek nešto planiram, idem na dva dana, idem na jedan dan, idem tri dana, nema šanse da obiđem sve ljudi, idem prvo poslom, a s druge strane nemam vremena da obiđem prijatelje. Tako da onaj drugi deo života koji mi ostane, nadam se da ću naravno steći još prijatelja i da ću biti još uspešniji, da će biti, da kažem, taj deo života upotrebljen je to da obiđem konačno na miru neke svoje prijatelje. Kad dođem u penziju, pa kažem, idem sad kod mog prijatelja lepo u New York, kod svog kuma i da budem kod njega 5 dana. Jer to se za mojih 45 godina nije desilo još da ja odem sada negde 3 dana ili 5 dana, idem sad kod mojih prijatelja 5 dana. Znači, još se nije desilo. To je uvek nešto u prolazu, ajde se vidimo na ručku ili ne znam, ili na večeri, i ne ovo. Znači, tu, kroz to ja vidim u stvari uspešnost. Onda druga stvar, kad su krenuli pre par godina svi oni silni napadi, kad su bile pune stranice, štampe, ovog ili onog, onda čovjek počne zapita, čekaj bre, pa šta sam ja to bre uradio, šta su svi navalili na mene, o čemu sam bre ovde radio? A vi ste me pitali za 3000 porodica i ovo, pa šta sam ja to učinio u ovom svetu da me toliko napada? Ali iz svih oružja i sa mogućih i nemogućih strana. Onda čovjek počne raditi i kaže, verovatno nekom negde smetam. E onda krenete u prirodu toga, a zašto nekom smetate, o čemu se radi, i onda kaže, čekaj, pa mnogo si napravio, a to je ona stara srpska, prvi petao koji zakuruče, onda mu skinu glavu. A stvarno je tako. I kad pogledam, ne znam, rano sam krenuo u biznis, rano sam počeo sa svojim biznis, rano sam krenuo u politiku, prvi biznismen koji se ozbiljno, javno uključio u politiku, sve nešto prvi, ne vole baš mentalitet ljudi, ne voli prve, I to počne koliko god to izgledalo lepo sa strane, ali narod i okolina, i što manje okolina, sve manje voli. Čim neko malo promoli glavu, oni ga odmah hoće da ga vrate nazad. I to je normalno. 70 godina smo mi učeni i naučeni da smo svi jednaki, i onda da kažem, ova sredina ne voli kad neko iskače. Sad bi bilo možda interesantno da se vratimo na priču u Americi i društvenom uređenju u Americi. Da se razumemo, imam mnogo primjedbi, neko sad ne bi stekao utisak da nešto sad obožava Ameriku. Ja volim američki način organizacije društva, ali ne volim često američku spoljnu politiku. Kod njih je sistem, i to sam ja video tamo, napravljen tako da onog momenta kada neko malo promoli glavu, bio sportista, pevač, poslovni čovjek, ma političar, bilo šta, samo da malo promolite glavu, student, odmah vas ceo sistem gura gore. Student dobar, čim ga izvuku i vide da je dobar student, odmah se javljaju kompanije koje će da sponzorišu njega i guraju ga dalje. Student, dobar sportista, odmah zove NBA, ajde da ga
guramo. Poslovan čovjek, mala firmica, Microsoft, koji je počeo otprilike kad i ja. Odma banke dolaze, daju kredite, guraju ga svi napred. I cela država je napravljena tako da uspešno pojedinca u bilo čemu gura napred. Sistem je tako napravljen. Sad se vraćamo ovdje. Ovdje je sistem napravljen tako da kad vam neko malo promoli glavu, kreće opšti napad iz mogućih i nemogućih struktura, a zašto je ovakav, zašto na komu deda, ko je ujak, zašto ima, zašto nema, zašto je dobio nagradu, a zašto nije dobio nagradu. Pogledajte samo, da li dobio nagradu za poeziju, za roman godine, za najuspešniji biznismen, najbolji sportista, ne znam, najbolji pevač, pevačica, od tog sekunda kreću napadi na tu osobu. Znači, ono što danas u Srbiji, što Srbija nema i što nije uspjela sačuva, to je, ne postoji ni jedan autoritet. Ni u čemu. Imali smo do juče, ne znam, crkvu ili vojsku. Ako ste primetili u zadnjih godinu dana, i ta dva nesporna autoriteta su počela da se napadaju. Pogotovo crkva. Ja ne ulazim uopšte u to da li je dobra ili nije dobra, ali država kao i porodica, kao i firma koja nema autoritet, koja nema vođu, koja nema nešto, ona ne postoji. Znači onda nemate identifikaciju te države. Jednostavno nema. Porodica koja nema, da kažem, domaćina, koja firma koja nema direktora, država koja nema neke neautoritete, ona jednostavno ne može da uspije. Mi moramo da ih napravimo. To treba budu i sportisti, to treba budu i pevači. Ovo nam je najbolji pevač, ovo nam je najbolji sportista, ovo je najbolja sportska ekipa, ovo je najbolji biznismen. Kako se zove najbolji biznismen u Srbiji trenutno? Evo, ako ga kažete mi, samo jednom ime dajte. Nema. Svi su osporavani. Svi su tajkuni, svi su lopovi, samo u zavisnosti koja struja trenutno i kako je odgovara. Svi su osporavani i svi su tajkuni i svi su lopovi i svaki je u nekoj aferi. Pa znate, ali mi smo lideri srpske ekonomije, voleli nas, ne voleli. Umjesto da nas, kao što Microsofta, koji je vredan danas, ja mislim, negde sigurno, pa ja mislim, jedno 50 milijardi dolara. Gura cela američka privreda. Jer on donosi posao, on donosi pare Americi. On je bogatiji, on sam se nalazi u poređenju sa 50 država na svetu, sam kao pojedinac je među 50 najbogatijih država na svetu. Samo zahvaljujući zato što je gura cijela američka ekonomija. Andrić kaže: Bože, zašto si mi dao srce koje me neprestano vuče za daljinom i lepotom? Čemu ovaj strašni dar, ljubav za raskoš, užitak i promenu? Na pitanje da li je ostvario svoje snove i da li je srećan čovjek, odgovara nam: Moju sreću remeti to što bih voleo da mi država u kojoj živim, okruženje u kojem radim, bude mnogo bolje. Teško mi je kada vidim da je mnogo ljudi nezadovoljno, teško mi je kad pročitam da trošimo 5 puta više benzina nego ovo, jer ja to vidim, ja se bavim proučavanjem, jer to mi je u krajnjoj liniji i posao da proučavam i mentalitet ljudi s kojima se družim i psihologiju. Ja imam neke sindikate, ljude, i znam da je teško živjeti sa, ne znam, 200 evra ili 300 evra mesečno, i ja bih volao da imaju 600 ili 700. Ali to ne zavisi samo od uspeha mog ličnog ili ove kompanije, zavisi i okruženja u kome živimo. I tu nisam srećan. Uvek mislim da bi moglo biti bolje. Ne sadam sada s ljudima da se samo zadovoljavaju i kažu: E, pa znaš, 2000-te smo imali 20 evra, pa sad imamo 200 evra. Pa ne, ja se nikad ne gledam tako. Ja kažem ovako: u Nemačkoj imaju 1500 evra. Ja prema tome gledam koliki je naš uspeh. Daj Bože da ovaj naš narod ima, ne znam, 800 evra. To je negde naš neki put gde ja vidim. Poređujem sa onim gorim, uvijek se poređujem sa onim boljim od sebe. I tu, to mi smeta. Znate, smeta mi to što
smo proveli 10 godina ni u šta. Smeta mi što smo 90. godine, ja spadam još u tu generaciju koja je 90. godine bila onako sva poletna. Mi smo se otvorili pre svih. Smeta mi što je našu šansu preuzela Mađarska, koja je bila iza nas 90. godine, i to ne malo. Koja danas 2005. godine je, pa ja moram kažem, između 5 i 10 godina iza. Znači, 15 godina su nas stigli, prestigli i pobegli. 5 godina. Smeta mi što Beograd ne izgleda danas kao Budimpešta. Ali to je ispušteno, mislim, što prihvatam realnost. Tako je, nažalost. Ali isto tako, recimo, spada među optimiste, entuzijaste koji misli da bi u dobroj organizaciji i taj Novi Sad i Beograd u narednih 10-15 godina mogli da im vrate to i da budu 5 godina ispred Budimpešta. Ja stvarno verujem u to. Ja sam ono životni optimista i dok se god mrdam, verujem. Jedan francuski filozof kaže: biti jako iznad znači spustiti se, a slava je privilegija i obaveza, jer život je najveća škola koja nas uči da ko ima tavan od stakla ne baca kamen na susedov prozor. Najjači samo ostaju, nikad se ne predaju. Najjači samo veruju u zakon Boži.